Svi moji romani su melodrame i ljubavne priče uz koje se malo smeje, a mnogo plače, ali kao novinar trudim se da uvek istražujem i ukazujem čitateljkama na neku temu koja je deo naše svakodnevice, naše stvarnosti, rekla je Vesna Dedić predstavljajući svoj najnoviji roman U Staroj Pazovi. O romanu Seti se naše ljubavi negde me podstakla Olja Ivanjicki, koja je rekla, i to se u romanu spominje, u jednom intervju, da život deli karte na prvi i sve ostale redove. I onda prosto poslednjih 15-20 godina, ne znam ni ja sama koliko traje ova tranzicija, negde mi se čini da koliko su ljudi s jedne strane sve više naginju ka mediokritetima u smislu prosečnosti. Svi smo postali negde jednaki, počeli smo da želimo iste stvari, da čeznemo za istim stvarima i svi negde čeznemo za tim prvim redom, a samo oni koji su sedeli znaju da i nije sreća taj prvi red. Autorka se u ovom delu trudi da ukaže na to da ljudi često ne prepoznaju svoju sreću i robuju onome što sami sebi nametnu. U osnovi romana je ljubavna priča, ali ujedno govori o položaju žene u društvu i prati sudbinu tri generacije jedne porodice, od Ljubljane do Beograda. Knjiga je dobila naziv po čuvenoj pesmi koju je na prvom beogradskom proleću otpevala Nada Knežević i ujedno je to poruka koju svaka žena treba da kaže svom sadašnjem partneru. I to Seti se naše ljubavi je otprilike junakinja negde junaku kaže, ajde seti se kako nam je bilo na početku. Ja verujem da bi mnogi bračni parovi koji su 5, 10, 15, 20 godina u braku bili srećni kad bi se samo setili kako je bilo, koliko su goreli jedno za drugim na početku veze, koliko im je bilo stalo do svakog minuta i sata da provedu zajedno. Književnoj večeri u Staropazovačkoj biblioteci prisustvovao je veliki broj pre svega čitateljki, koje su pročitale skoro sve romane ove popularne autorke, a koja je najavila da uskoro počinje sa pisanjem svog 10. romana.